prvi susret pirotske publike i grupe Butch Cassidy bukvalno se pretvorio u ljubav na prvi pogled i slušanje. Gosti iz Pančeva naišli su na sjajan prijem. E, bili ste odlični domaćini. Bili je posebno publika i sam koncert, baš smo se osjećali dočekani. Da, Strava je neko ono, i organizacija uspela da nas malo sprovede kroz grad, ko smo prvi put ovde. Strava je i ova bina i ne znam, neko kao... Jeste, ti prostor, ceo, baš je kada treba. Ali publika je stvarno vrhunska. Butch Cassidy su zaljubljenicima u popularnu muziku u našem gradu ponudili novi savremen zvuk. Nevažno je kako se to zove, indie rock sa primesama elektropopa i diska ili kako već. Mlađa publika znala je sve tekstove njihovih pesama. Strava je da ljudi slušaju, mislim da je to momci i devojke, i pritom ono, generacije ispod nas, što znači da smo neko uspeli da dođemo tim temama u kojima smo pevali, kojima smo drvili tamo u našem studiju. Tako da to je baš lepo. Neko. Lepo je, da, mislim da je lepo da na ovaj način aktiviramo kao publiku, da ljudi imaju liđu napolje i na koncert i slušaju muziku i to ono. I da možda da pričamo o nekim stvarima koje se tiču njih, da se prepoznaju u tome, da im bude prosto se osjećaju da nisu sami možda. Iza dvojca na sceni stoji ozbiljan tim, vode računa o svakom detalju, od muzike preko tekstova, scenskog nastupa do stylinga. Ceo taj tim je u stvari Butch Cassidy. Piroćancima su obećali da će sa novim albumom opet održati koncert u našem gradu. Nove pesme, čim završimo ovu sezonu koncerta, vraćamo se polako u studio, završavamo te pesme, tako da već na sledećem koncertu biće sigurno novog materijala. Opet tandem, tekstu i muzika, sve zajedno radite? Da. Tu je pod direktorskom palicom Milana Bjelice, Pera Pupić, studio Krokodil Ljubičice i tako. Pirot je nekada imao osveženje fest, a nastup grupe Butch Cassidy na maloj sceni u dvorištu arhiva bio je pravo osveženje. Samo da je više ovakvih koncerata, na dobro se čovek lako navikne.